3 greške u jednoj nedelji? Ma da, ali ko broji? O, vi, profesor Geist, da. Imaš li opravdanje za svoje ponašanje? Pa, može se reći da sam razmišljala o drugim stvarima. Postoji jedan dečko, jako je sladak. Dečko? Neljudski dečko, nadam se. Druženje sa ljudima je bila greška tvog oca. Šta? Možda bi trebalo da odem do ljudskog sveta i obrišem ovog dečka sa lica zemlje. Ne, nemojte ga izbrisati. Mislim, on ne postoji. Postoji, ali ne u ljudskom svetu. Molim vas, ja i ljudski dečak? Mislite da bi to stvarno moglo da upali? Znači ovaj dečko je veštac. Da, on je veštac, što znači da nije čovek, što znači da ne morate da ga izbrišete. Pa ko je taj veštac dečko koji te tako očarao? Ko? Znate, on je dečak, veštac koji ima magične moći. Pa on zvuči tako privlačno. Privlačan? Da, i to sam htjela da kažem. I kažeš da ti je često na pameti? Da, ne mogu da prestanem da mislim o njemu. Pa, Shinji će se jako obratovati kad bude čuo novosti. Naravno da hoće. Ček, šta? I sada kada znam tvoje osjećanja prema svom sinu, želim da te pozovem na večeru u petak uveče. Petak večer? Imaš druge planove? Otkaži ih. Osim ako radije ne bi provela 2 nedelje u kazni čisteći kave zmenejske hidre. Vidjela sam kako ta stvar jede, ne želim ni da zamislim kako izgleda sa druge strane. Divno, preneću Shinjiju da ćeš nam se pridružiti. Da, važi. To je dejt. Mislim, nije dejt. Mislim, jej.